O kolegama, bivšim i sadašnjim ljubavima, poslu, ali i o novim pesmama, u narednim minutima razgovaramo sa Milanom Stankovićem. Dobar sam ti jastuk bio ja. Početkom ove godine bio je na zasluženom godišnjem odmoru. Ipak su mu česti nastupi i mnoštvo obaveza koje svakodnevno ima uspeli da uruše zdravstveno stanje, pa je tako nedavno okačio i sliku iz bolnice. U prvi mah smo se uplašili i zabrinuli za Milana Stankovića, a on nam je objasnio i šta se tačno dogodilo. Nisu ljudi upućeni da ja posle svakog napornog vikenda stvarno dosta putujem i radim. Odlazim na te infuzije kod doktorke Branke koje su sa dosta enzima, vitamina, oligoelemenata i tako, i onda me one dopune kao telefon posle kad ste ispražnjeni. Tako da se zato napisalo da sam crko i da hoće da vaskrsne. Dve najbitnije osobe u Milanovom životu su svakako njegova majka i njegova sestra. Obožavam da odem kući i da jedem mamin koh, to me nekako vraća u detinjstvo. Iskren da budem, nedostaje mi vreme koje bi proveo sa njom, ističe Milan, prisjećajući se koji je poslednji savet upravo dobio od svoje majke. Dao sam joj savet oko nekih cipela i stvari koje je htjela da kupuje, pošto bi ja da ona bude modernija, da prati sina i to, ali ona je klasična majka koja samo brine, ali vodio sam je u Australiju i tamo smo imali nekako vremena da sumiramo sve ovo vreme i događaje koje su nam se dešavali. Ona je tu samo da brine, nije ona toliko upućena u stvari oko ovog posla, ali mi je tu velika podrška i generalno volim da se bavim nekim stvarima koje su jako obični i vraćaju me u detinjstvo. Kada smo saznali koji je poslednji savet dao svojoj majci, zanimao nas je i savet koji je uputio svojoj bivšoj devojci Radi Manojlović, jer smo bili svedoci više puta Radinih izjava kada je isticala da voli da sluša Milanove savete. Pa da, voli da sluša moje savete ovako muzički i slično. Generalno, ali nemam sad neki novi savet. Ne mogu da se setim. Saznali smo šta nas je zanimalo o njegovoj porodici, bivšoj ljubavi. Prešli smo na kolege. Nedavno je izašla i fotografija na kojoj se vidi da njegov kolega, pevač Saša Kovačević, ima sličnu frizuru kao Milan. Kolege mediji uz objavljenu fotografiju napisali su kako je Kovačević iskopirao Milana, što je on u našoj jučerašnjoj emisiji i demantovao. Ne, nisam čitao, a i da sam čitao, zaista ne znam šta bih mogao da prokomentarišem. Ja padam i ustajem zbog nas. Nisam video novu frizuru, ali generalno ne mislim sad da se busam u grudi, da mene neko kopira, ali mislim da sam uvek bio taj glupander koji ranije donese nešto pa obuče iscepanu majicu ili neke trenerke koje vise i onda mene tad prozivaju i onda to za godinu dana stigne u naše shopping molove i svi to nose. I druga sezona Pinkovih zvezdica je ponovo najgledaniji format na našoj televiziji. Milan ističe da uživa na snimanju istih, a nas je zanimalo sa kim iz žirija Milan ima najviše nesuglasica. Pa ja volim da se svađam sa Gocom Tržan, ali to je van emisije. Tamo u emisiji se trudimo da se dogovaramo oko tih ocena i nekog kompletnog utiska. Mada čini mi se da sa Leontinom bih mogao možda se posvedamo kod tih komentara, onako kad se ne slažemo. Kada smo obišli sve teme, na red je došao i njegov emotivni status. Slobodan sam trenutno, slobodan sam. Ja generalno i kad budem bio u vezi sigurno neću pričati o tome, tako da, eto, to ti je odgovor. Milana smo ostavili kako bi atmosferu u prestoničkom klubu doveo do usijanja.